Kad sam rekao koga čuvaš, kada se pičala sa njom, rekla si samo će biti problem sa Oliverom. Kakav problem? Pa ona... Šta je njoj Oliver? Pa ja ne znam šta je njoj on od prije. Ja znam u karanteni da smo se mi tad upoznali. On je bio s tim jednim svojim prijateljem, ne znam, zaboravila sam kako se zove. Oni su to i se odključavali sobe. Ja sam bila u sobi s Milicom i s njih dvojicom. Kaži, što su tebe pustili kod mene, a mene nisu kod tebe? Ma kako je to tema veze? Pa ne, pa ima veze sve. Ima veze sve. Ne želim da mi se ubaci. Ne želim ništa da mi se ubaci. Dobro, i dakle, ja sam bila u sobi s njih troje, jel? I isto meni je dosadilo, ja sam otišla i sobe s tim da je taj drugi, ne Oliver, nego taj drugi je morao ići sa mnom da mi otključa i zaključa sobu nazad. I on je ušao sa mnom i to je to, zaključio me i vratio se nazad. I ja sam Milici tu poslala poruku da nek mi neko spusti upaljač, jer mi je upaljač, nisam imala upaljač, ostao mi je gore. I on kad se vratio, ja sam, ne znam, pitala sam ga u smislu kao šta radite ili tak nešto. I on je rekao, ma sad ću se ja, kao sad ću ja uskoro otići jer njih dvoje kao... Ja sam ispričala. Nema. Zna o čemu se radi, jer sam mu ispričala tu situaciju i ne može niko... Sve te situacije. Ja sam mu rekao šta si imala s ovom. Do detalja. Ništa ja nisam imala sa tim... A i da jeste stvarno, mene to ne zanima. Sa dečkom... Mila, ne mogu da završim! Jesi ostala samo u sobi s Oliverom? Pitam te još jednom. Je li ostala sama s Oliverom u sobi? Meni je taj koji je donio upaljač rekao, iću ja sad još... A taj koji je odnio njoj upaljač rekao, idem da je Lornu. Koliko si ti ljudi bila za dva dana u karantinu, devojčice? Ne možete tako, na te spletkice ja neću nikada padati, ja znam da je zanimljivo... Koje spletkice? To su spletkice! Ja sam lično gledala... Da je najveća kurva! Da je najveća kurva na svijetu! Biću sa njom jer je volim! I kraj priče, a niće veze sa tim ima! Možete staviti koga hoćete, vojsku da dovedete, vi znate mene, vi znate mene, i bit će tako. Sve i da se p***e i da si p***e sa svima ođe, opet ću da oprostim i opet ću biti. Glas sam rekla. Kraj priča. 3 SMS-a za Mensura, glas sam za ljubav. A ja? Da, vojnici ne plaću nedeljom. Ja vam se kunem grobom tatinim, poklaću vas kao male bebe. Ja vam se u grob tatin, postimo se prema svojom. Ajde, p***, jedna raspada, devojci, mi gledamo u Slovenskoj, mi gledamo. Ovo je sramota. Ovo je sramota. Šta vam je uradio? Ja u vas ću kažem kumašta! Ja u vas ću kažem kumašta! Mensure, ako izađete, kažnjeni ste oboje nedelji honorarima sada. Ako napustite emisiju, ne razumem što bi Milica bežala od nečega, treba da ustane i da kaže, a ne ti da pretiš klanjem ljudima koji pričaju šta su vidjeli u karantinu. Nego ljudi koji... Šta, pokušavaju ljudi? Imaju pravo, Mensure. Ovo je linč, bre, zašto? Zašto linč? Linč, našta, šta radimo? Zato što ti ne znaš, oni znaju. A molim vas, nemojte to da radite, ljudi. Ja vas molim, lijepo, nemojte to da radite. Radi svog bivšeg ***a. Nije Lorna vidjela, nije se... Ne, ali ajde su jedno po jedno pričali, znaš. Ružo, baš ružo. Ružo, ja nisam za grupni lič nikada. Ajde jedno po jedno da su pričali, to dokažeš. Ako su se... A to što je rekao on... Uzeli su je na zubi jer se njima sviđa meni. Sjećaš te kad je meni to pričao, samom, svi čutali, svi ste čutali, kozali meni. Mene ovdje skolje. Mene ovdje hodio godin sa ubi, sam 3 dana svi čutali. Ja smatram da je lažo branio. Gledaj, jel ti bitno, jel ti bitno moje mišljenje? Jel ti bitno? Da. Gledaj me. Gledaj me. Da si, ne znam ni ja kakva. A nisi, ja to znam. Što je najgore. Ali ljubavi, gledaj me, Milice. Gledaj me. Ja, oni... Kapiraš? Gledaj me. Od mene... Ja te neću... Gledaj me, ja to ostaviti neću.
shvatila da je ono djeto napravio. U ovim situacijama je Mensur možda Milicina žrtva zato što trpi neke stvari zarad nje, a ona je žrtva ovih ljudi samo zarad Mensura. Zato što on navukao gnjev. Milica nikome ovdje nisam ja nešto vidio da je direktno napravila i da ih je uvrijedila. Ja čak opravdavam i ovo kad on u afektu kaže kad ga puno ljudi napada da će on nekog zaklat. Neće on zaklat nikom. Ko ni niko ovdje od nas. A kamoli nešto drugo. Evo, puno groblja što ih je Mensur zaklao i saranio. I bilo ko od nas drugi. A gdje je nestala ona slatka devojčica kad je ušla pa one osvijest i sa svima se šalila? Pa, svako može ovdje da glumi neki period. Ima jedan klip gdje ti prolaziš, ovako i tu Mensur i Milica sede, međutim Milica nije pičala s njim, nego nešto. I gdje on kaže, ja ovog čovjeka ne mogu očima da gledam. Tako je, to su, a ja to ne čujem. A to je sad od kako ovo zalilo? Ja to ne čujem, jel normalno, rekao bi mu da mi popuši penis, da sam to čuo, naravno. Kao što bi vrlo vjerojatno i ono. Imaš slobodu svoje moć. Evo ću se pijet, to zbog Dalile Mensur. Ja neću da reagujem iz nekih drugih stvari. Ali dobro, ti imaš pravo da mi kažeš ovdje što je. Svako ko mi prolazi, kaj ka? Ja tebi nikad to ne bi rekao da te ne mogu vidjeti. Za mene jesi. Iz opravdanih razloga. Evo da ja nastavim. A ovdje ti također meni možeš da kažeš što je. Evo ako možeš biti parlamentaran, da ja nastavim parlamentaran. Reci mi ovdje što. Ali dobro znaš kako ovdje stvari idu. Umireš za njom svakoga dana. Ako ti smatram da ti trebaju, ali ti mene ne interese, radi što hoćeš. A ti nikad nisi drugo zavolao što je sama. Možeš da pričaš što hoćeš. Ja neću nijednog trenutka odreagovati. Možeš da pričaš što god hoćeš. Neću ti ovdje ne odreagovati. Ne, ovdje ni ovdje, ni nigde drugdje. Mene ne interese. Mani, mene ti priča. Ja sam sa 16 godina radio... Istina boli. Šta stvari koje si na filmovima gledao, tako da se ja prijetni praznik, znaš koliko me zavljaju. Pa nisam ja tebi napravio scene. Bala, stvarno ni ja tebi nisam nešto scene napravio. Što mi oči bolo od ovih naočara? Nisam ti pravila scene u smislu gdje se nadrži na tebe, to bude 5-10 minuta, a ti... Odmah to, ne namršio se odmah, boli mi odmah. Nije, jeste. Mensur, za razliku od tebe, jakoto, munjo i hrabri čovječe mangupe, ne traži ovdje nikakvu zaštitu. Hrabri čovječe. I ne prijeti izlaskom zato što ne može da se nosi s ovom situacijom. Da znaš. A to će da ti pokaže na kojem si ti mjesto, gdje si ti jeđe sam ja. Ja ne tražim nikakve povlastice, zaštite, minjenje ugovora i tako to pozivanje na pobjeću iz reality ako me budete pritisak pravili i tako dalje. I ti i tvoja ljepša polovina. Znaš zašto? Gospodin. Vidi, moraš nešto sam. Znaš zašto se ja pritiska bojim? Znaš kojeg se ja pritiska bojim? Da nekome ne unakazim facu nasred televizije. Dobro, ja ti kažem, meni kad budeš došao i takao me, ja ću ali te neću dirati prvi. Nema potrebe, zbog Mensure. Pa ne znam, ja ću rađe reći ljudima da idem van i napade nego da zagrlim nekog i plačem. Cvili ko p***ka, ali me napadaju Tara i Ana Spansojević. Mučio sam se ja, dosta sam se napatio za to. To čudno što i meni i meni se stvari da možeš. Ne zabranjuš. Pa ne zabranjujem, pa svaki momak hoće djevojci zabrune sve živo. U oči ti govorim, ti si moja karta za van iz ove kuće. Kad odlučim da idem van odavde, idem preko tebe. To ti ja obećam, preko nikog od ovih ljudi. Ti si moja karta. Budeš mene, ti si moja karta.